ništa, idem da dajem molotov na mid. Baci molotov, ja ću nade. Ne znam da li bi daš splash da pikujem vidno na second metu. Neće, ne, nemoj. Neće očekuju to, brate, ali... Siv neće na igra. Rotiram B. B, bravo. Boosti bili. Bravo. Ma jebe ti sve u pičku, bravo. Daj mi spawn za mid, molim ti mi daj spawn za mid. Hej.